Apsolutno svi znaju za Baba Vangu i znaju ko je bila ona i znaju da je apsolutno bila neko ko je znao da prorekne sudbinu. Mnogima je i prorekla, tako bar se priča. Međutim, šta je to Vanga savjetovala? Vanga je uvek savjetovala ljude da se ne hvale srećom, da novac ne drže po džepovima, ali da slomljeno ogledalo se ne čuva u kući. Uvek jedite i pite iz čitavih i neokrnjenih tanjira i šolja, tako ćete zadržati dobru energiju i sreću u svom domu. Ne čuvajte slomljeno ili napuklo ogledalo u kući, to vam krade sreću i tom predmetu nije mesto u vašem domu. A kada je reč o novcu, novac nosite u novčaniku, nikako zgužvan po džepovima. To će vam pomoći da postignete blagostanje. Da biste sprečili da sreće i blagostanje napuste vaš dom, u usamljen čošak stavite nekoliko metalnih parica. Prenosi stil. A šta raditi sa hlebom? Korice hleba i mrvice koje ostanu od ručka ili večere dajte pticama, tako će sreća ući u vaš dom. I nikada se nemojte hvaliti vašom srećom, a pogotovo to nemojte činiti pred neznancem. Njihova ljubomora može da učini zlo vašem životu. Navodno, Baba Vanga pričala je, prenosi stil.